U susret oktobru, međunarodnom mesecu borbe protiv raka dojke u Srbiji, će sutra biti organizovana trka za zdravlje. Na koji način će biti prikupljen novac za lečenje obolelih i koji su glavni problemi pacijenata u Srbiji? To sve pitamo Jasminu Lukić, predsjednicu Udruženja obolelih od raka dojke Evropa Dona Srbija. Dobro jutro vam želim, izvolite. Evropa Dona Srbija, ali tako? Na gledaocima K1 televizije. Dobro jutro. I sa, samo moram da vas ispravim, ja nisam predsjednica organizacije, ja sam sekretarka i jedna od osnivačica organizacije Srpski forum protiv raka dojke Evropa Dona Srbija. Svakako ste značajni u organizaciji. Ali sam pacijentkinja koja je dva puta lečena od karcinoma dojke. I vi možda bolje nego iko u ovom trenutku možete da nam skrenete pažnju na važne stvari kada govorimo o raku dojke. I evo prema posljednjim podacima... Potrudit ću se sve da vam kažem što... Da, prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, rak dojke je jedan od vodećih uzroka smrti među ženama u našoj zemlji. Svake godine registruje se oko 4600 novoobolelih žena, gotovo 1600 njih ne uspe da se izbori sa ovom bolešću. Zašto se ova bolest otkriva kasno? Da vam kažem, prvo, za prošlu godinu podaci govore da je skoro, odnosno približno 1700 žena izgubilo, da kažemo, život zbog raka dojke. Zašto kasno? Zato što samo negde između 27 i 30% žena se javi na vreme lekaru i ako se otkrije bolest u najranijoj fazi, ona je lečiva i izlečiva u potpunosti. Međutim, zašto nam to ne dopire do svesti? Koliko god se trudili s jedne strane lekari, a s druge strane mi iz udruženja, sad ne mislim konkretno na Evropa Donu, nego na udruženja u Srbiji, se trudili da govorimo ženama da treba da idu redovno na preglede kod lekara. Sad, da li će to biti lekar opšte prakse, ginekolog? Imali smo, izvinite, samo da dodam, imali smo i one akcije pozivanje. Žene su se pozivale telefonom, je li tako? To je, pazite, Srbija ima organizovani skrining na rak dojke. I to je organizovano da preko Doma zdravlja, preventivna služba, poziva žene da dolaze. Pa u suštini da, to tako stoji. Međutim, u zavisnosti grad, kako i tako dalje, neki dolaze sami, žene ako nešto napipaju ili osete neke promjene, one se same jave lekaru, radi im se mamografija i ukoliko lekar koji očitava snimak uoči nešto, a očitavanje se radi dvostruko, znači i u domu zdravlja gde postoji mamograf i sa instituta za onkologiju, onda se ta žena sad upućuje u referentni centar. I dalje ide na preglede kod hirurga onkologa gde se rade dodatne analize i ukoliko se uoči da je došlo do neke promene koje je za lečenje, onda se predstavi to konzilijumu i konzilijum određuje tok lečenja jedna žena. Ali da se vratimo na ono zbog čega nam to ne dopire do mozga. Zato što niko od nas, pa iskreno da vam kažem i ja, moja majka je bila operisana od raka dojke. Ja sam odlazila tamo u bolnicu i poželjela da odem na pregled samo zato što sam tamo videla par žena u sobi koje su mlađe od moje majke, odnosno bile su u tom momentu u mojim godinama, znači 48. I onda sam ja pomislila, pa jeste, pri tome moja majka je lekar. Ja sam pomislila, pa ajde da odem i ja da uradim taj pregled, da vidim šta je. I ta neka želja je u stvari meni spasla život. A čekajte, evo i vi sami kažete. Nije vam bilo dovoljno, majka vam je lekar. Ona je imala isti rak. I vi ste se osetili da idete na pregled, da se tako izrazi, kad ste videli druge žene. Da, pa ona i... Šta da kažu druge žene? To je bilo u tom momentu. Znači, pa ja to upravo govorim ženama da ne razmišljaju kao što sam ja razmišljala tada. Jer posle toga
Vi vidite, prolazi vreme, ja sam se lečila, pa onda je 2,5 godine, pa drugi put sam se lečila, ali ja sam tad već prepoznala bolest, tako dalje. I onda, kad sam sve to shvatila, ja sam ušla u proces da se osnoje jedna organizacija, da se priča ženama, a s jedne strane, a sa druge strane, one žene koje su operisane ili koje dobiju dijagnozu, uđu u proces lečenja, znaju da nisu same, tu smo mi da im pomognemo. Opet se vraćamo na to zašto. Niko ne očekuje da će se razboleti od maligne bolesti. Neće to nas. Sem onih koji već imaju u porodici nasledno, te žene već idu redovno na preglede i na kontrole. Ali ako vi imate ovakav slučaj kao kod mene, moja majka pa ja, to ne očekujete, nikog u pozadini, u porodici dalje nije bilo. I vi ne očekujete to, ja sam potpuno rasterećena otišla da se pregleda. A ste pre toga radili one preglede što nas uče? Samo pregled. Samo pregled. Pa tu i tamo na tuširanju, ali nisam. Jer, da vam kažem, moj prvi tumor je ova dijagnostika konstatovala, zato što je bio na takvom mestu gde ga samo pregledom ne bih mogla da nađem niti lekar. Dakle, nije ni to dovoljno? Samo kao pregledali smo se? Samo pregled. Mi urađena jedna aplikacija za pametne telefone i uređaje, zove se Breast Test ili Veruj svojim rukama, gde vi možete tu aplikaciju da skinete, postavite i ona je pogotovo dobra za mlade, da bi oni mogli kroz sliku i tekst da nauče kako pravilno da pregledaju svoje dojke i da uočavaju eventualne promene. Međutim, kada dođe moment da vi treba da odete na dijagnostiku, to je ultrazvuk prvo, pa onda kasnije i mamografija, ne trebaju žene da izbegavaju tu vrstu pregleda. Iz prostog razloga što pogotovo mamografija je pregled koji može da uoči najraniju promenu u dojci. Sadašnji uređaji su izuzetno savremeni, sa jako malom dozom zračenja i žene ne treba da se plaše. Kad kažete to najraniju promenu na dojci, šta znači najranija promena? Je li najranija promena kada je mi već osetimo? Ne. Nego pre toga? Pre toga. Znači, to može da se pojavi kao malo, malo manje od zrnca pirinča. Znači, mi to ne moramo da... I bilo bi dobro da se ode i ustanovi ranije i pre tog momenta kada možemo već sami da napipamo tako nešto. Da, da. Zato ja kažem, u mnogim slučajevima dijagnostika je u stvari, pored lekarskog pregleda, misleći ovde na hirurge i onkologe, zlatni jedan standard da se ustanovi da li postoji neka promena u dojci ili ne i koja je vrsta promene. Jer nisu sve promene u dojci i maligne. Ali ako su benigne, onda se one prate da se vidi, jer znate kako, pokojni profesor Đodić, koji je bio moj lekar i lekar moje majke, je govorio, nikad ne znamo kada nešto što je benigno može da pređe maligno. I zato moramo da vodimo računa. Tako je. Ali da vam kažem, da se vratimo na to, opet, sad ću samo kratko, zašto se žene kasno javljaju? Žene se kasno javljaju ili iz neznanja, ili iz straha, a šta će biti ako mi je otkriju? A zar ne pričamo dovoljno o tome? Ili nam se to samo tako čini? Možemo mi da pričamo koliko hoćete. Dobro, šta znači to iz neznanja? Šta ne znamo? Pa nije to samo neznanje, nego, kako da vam kažem, žene to čuju, potisnu ili baci iza leđa, meni nije ništa. I što ja da idem ako mene nešto ne boli? Jer većina nas smatra da je bol naš saveznik, pa ćemo ići kod doktora. Što ću ja da idem kod doktora ako sam zdrava? Jeste, ali kad dođe onaj zdrav, lekar ga pita šta ćeš ti ovde, tebi ne fali ništa. Pa sad su se već stvari promenile, pogotovo zato što se vi javljate ginekologu i zato što vas ginekolog vodi, ginekolog neće u suštini da pita što ste vi došli. Vi želite da proverite svoje zdravlje, da uradite jednom godišnje ginekološki pregled i da uradite da vam se uradi pregled dojki. Da bismo bile sigurne, da bi, ne daj Bože, rak dojke primetili na vreme, da bi smo došli do te rane dijagnostike i na kraju krajeva izborili se sa tom bolešću,
nakon svega, kada mi treba, sa koliko godina već žena... Sa 20 godina žena treba da počne da radi samo pregled dojki. Ima, znači, ta aplikacija da ja sad ne bih mnogo... Recite ponovo, kako ide? Zove se Breast Test. Ja nisam ponela sad da vam pokažem na telefonu. I tu kad se skine aplikacija, tačno je lepo vođeno kako se radi samo pregled dojke, s tim što moj savjet je i kad se vremenski radi. Žene koje imaju ciklus rade od petog do desetog dana samo pregled dojke, a žene koje nemaju ciklus odrede jedan dan u mesecu, neka to bude peti u mesecu. I svaki put da bude petog. Svaki put rade, da kažemo, samo pregled i posmatranje svojih dojki u gledalu i tamo ima sve lepo napisano. Znači, ako bilo kakvu promenu primete koja nije ranije bila, one treba da se jave svom doktoru. Sa 20 godina samo pregled, tako da. Jeste, kada ozbiljnije treba da krenemo? Da li treba da idemo na svakih 6 meseci? Ne, devoj, ako nema nikakvih tegoba, nema potrebe. Ako nema u porodici? Da, ako ima u porodici, to već... Neko je operisan, neko je prošao, neko je nažalost izgubio život zbog te bolesti. Te žene već u kontaktu sa lekarima znaju i razgovaraju i njima je predočeno, ukoliko imaju žensko dete, da ta mlada osoba treba da počne i kad treba da počne da ide, da radi samo pregled, da se dovede na prvi bazični ultrazvuk i dalje se ona prati na godinu dana ili na 2 godine, kako to već lekar. Žene preko 40 godina? Žene između 35. i 40. počinju sa ultrazvukom, to računamo na zdrave. Na jednom godišnje? Da. A posle 40. odnosno 45. treba uraditi jedan kompletan bazični pregled dojki koji uključuje pregled hirurga onkologa, ultrazvuk i mamografiju. Na osnovu uvida u dijagnostiku hirurg onkolog daje predlog ženi na koliko vremena ona treba da se dalje javlja na kontrole. Što znači, ako se uoči nešto, žena se upućuje dalje da se vidi šta je, da li je benigno ili maligno, ili na 6 meseci na kontrole, ili na godinu, odnosno na 2 godine. Jel mi napredujemo kada govorimo o dijagnozi i lečenju istim tempom kao i svet? Da li se sve isto što se radi, na primjer, u Evropskoj uniji, radi i kod nas? Pa što se tiče dijagnostike, što se tiče pacijenata, mi radimo, evo sad konkretno Institut za onkologiju i radiologiju je dobio sve nove aparate, savremene, zanavljaju se i u drugim centrima ti dijagnostički aparati. Ono što je vrlo važno jeste da mi imamo izuzetno dobre stručnjake koji mogu da donesu, da daju dijagnozu. Tako da u suštini mi smo u koraku sa Evropom. Možda nam fali još jedan koračić. A šta je bolje u Evropi nego kod nas? Srbija je po stopi smrtnosti od raka dojke među vodećim u Evropi. Pa mi smo vodeći zato što se žene kasno javljaju. To je ono. Znači oni nešto bolje. Kako su one tako? Francuska ima veliki broj novootkrivenih žena sa promenom u dojci, ali imaju smanjenu smrtnost. Šta to znači? One se jako rano javljaju kod lekara, njihova bolest je lečiva i izlečiva i samim tim žene su zdrave, da kažemo zdrave, jer one isto po svim protokolima i kod njih i kod nas ili obrnuto, idu jednom godišnje na kontrolu. Šta one ne misle neće mene? One su, što se toga tiče, svesnije od nas. Samo do toga? Pa verovatno jeste. Njima je to kod nas i ovde malo na Balkanu, ali pravo da vam kažem, putujući po Evropi i u kontaktima svemu, imate takvih razmišljenja i u drugim zemljama. Ali je verovatno taj screening, kako da vam kažem, više dopro do ženske svesti, pa onda vi imate zemlje gde praktično žene se rano javljaju, te sistematske preglede, redovne i sve, uočavanje najranijih promjena i onda samim tim smanjenje smrtnosti žena od raka dojke. Radi li se, na primer,
Znamo da se ovde po firmama i privatnim organizuje i besplatan pregled, sistematski i tako dalje. Da li kod njih to, da li je to negde, bilo gde je organizovano i kada govorimo o raku dojke? Da se dođe u jednu ustanovu, u privatnu firmu, kaže ajmo sad svi organizujemo, sve žene idu da se pregledaju. Pa, onoliko koliko mi u organizaciji imamo saznanja, to je da određene kompanije organizuju za svoje žene kompletne sistematske, ne samo za svoje žene, nego za svoje zaposlene, to organizuju znam, sistematske preglede, koji sada uključuju i za dojku, kod muškaraca za prostatu, normalno tu su uključeni i pregledi pluća i za debelo crevo, tako da su oni obuhvaćeni time. A šta treba da uradimo iz vašeg iskustva? Ako nam je dobra dijagnostika, imamo stručnjake, terapija je takođe prati korak svetskih, je li tako? Pa, mi trenutno kao organizacija vodimo kampanju za uvođenje inovativnih terapija za jedan oblik metastatskog karcinoma dojke, jer za drugi ima najsavremenijih terapije i uopšte imamo savremene terapije za lečenje kao i svuda u Evropi. Međutim, nisu nam dostupni za HER pozitivan, HER2 negativan karcinom dojke, koji je malo više rasprostranjeniji u odnosu na drugi oblik. Tako da sada od praktično oktobra prošle godine mi vodimo tu kampanju koja se zove Život je vredan, jer želimo da se izborimo da lekovi koji su registrovani u Agenciji za lekove, ti za lečenje ovog tipa metastatskog karcinoma dojke, uđu i na listu Fonda za zdravstveno osiguranje i da budu dostupni pacijentkinjama kojima konzilijum konstatuje da imaju taj tip metastatskog karcinoma dojke, jer primjenom tog leka, a nisu sve žene kandidati za taj lek, primjenom tog leka ženama se produžuje i poboljšava kvalitet života. I nama su sve žene vredne. Znate, život je vredan i one su sve vredne. Vi ste prošli kroz ovu borbu. Možemo da kažemo da ste prošli ili je to ta borba traje neprestano? Pa da vam kažem, prvo ja nisam prošla kroz borbu, jer ja se ni sa kim nisam borila. Dobro. Ispravite me. Kako se prolazi kroz... Pa ću da vam kažem, prošla sam kroz proces lečenja. Jer kad vi dobijete dijagnozu, normalno to je sudar ko pogotovo, znate, ono, odete na pregled, meni nije ništa, dobijete dijagnozu i to je kao udarac u zid. Mislim, stvarno, to je jako teško. Teško je podneti sam sa sobom, ali ako ti imaš motiv, a to je da želiš da ozdraviš ili da kažemo da budeš zdrav, da učestvuješ, ako imaš porodicu, u rastu svoje dece, da se raduješ sa njima, da ih podržiš tad kad im je teško, onda prihvataš konvencionalni način lečenja. Ja sam prvi put prošla i drugi put prošla konvencionalno lečenje, što znači i hemioterapiju, i zračnu terapiju, i hormonsku, i na kraju sam primala drugi put i biološku terapiju. Ovo je bolest takva kakva je. Lekovi su takvi, agresivniji, zato što je i bolest agresivna. Ali, ako vi imate cilj da želite da prođete kroz taj tunel i da izađete na sunce ponovo, kao, pa da kažemo, zdrava osoba pod rizikom, onda nema tu borbe, vi prihvatate to lečenje, tu ima i uspona i padova i kod hemioterapija i gubljenja kose i nekih neuroloških pojava dok se lečite, kasnije to prođe. Ali, hoću da vam kažem, uvek smo kasnije posle toga pod rizikom i ide se na kontrole na 6 meseci ili na godinu dana do kraja života. U tom celom procesu lečenja, neću sada da kažem o toj borbi, koja karika je vama bila najvažnija, najznačajnija? Najznačajnija karika je, između ostalog, pored dostupnosti lekova, terapija, jeste podrška od strane lekara i podrška od strane porodice. Šta znači podrška od strane lekara?
Pa znate, dolazite u situaciju da padnete, da vam je muka, da više ne možete da izdržite, smeta vam, pojavljaju se tu mučnine, razne promene se dešavaju u organizmu kad vi primate agresivne terapije. Međutim, vi od lekara kad pričate, jer kad odete da primite terapiju, vas prvo mora da pogleda lekar i malo porazgovara s vama i onda vi prelazite sad u drugu prostoriju gde ćete primati terapiju. Onda vam oni objasne da u suštini sve te terapije jesu agresivne, ali imaju za cilj da unište one loše ćelije. A zdrave ćelije, one se regenerišu tokom vremena, kod nekog brže, kod nekog malo sporije, ali se u suštini vraća sve u normalu kao što je bilo pre bolesti. U smislu, gubite kosu. Izrašće vam kosa, možda bude kosa ista ili bolja nego što je bila. Kovrđava i to sve. E sad, ako primate još neku dodatnu hormonsku terapiju, tu će biti nekih malih promjenica dok se to ne završi i molim lepo. Sad, da ne ulazimo dalje, šta sve može da prati te terapije? Ja vam to samo pričam iz svog iskustva. U svakom slučaju, samo treba vreme da bi se organizam posle terapija oporavio. A psiha? Psiha... Postoji li u tom lancu, postoji li osoba koja vam se preporuči, evo, ako vam je potrebno, Na institutu za onkologiju, ali mislim da i pri drugim referentnim ustanovama postoje, institut konkretno ima savjetovalište sa stručnjacima iz oblasti i psihologije, i onkologije, i defektologije, odnosno nutricionista, fizioterapeut. Tako da sve ono što interesuje pacijenta može da ode, odnosno pacijentkinju, može da se obrati savjetovalištu. A sami lekari instituta svoje pacijente upućuju na savjetovalište da dobiju odgovore na sve ono što ih dodatno interesuje u odnosu na ono što su dobili od lekara. I onda, oni koji nisu pacijenti Instituta za onkologiju, toliko znam, treba da uzmu uput od svog lekara opšte prakse i da zakažu u savjetovalištu da bi bili primljeni, bez obzira gde se na drugom mestu leče. Mogu i telefonom da dobiju neki savjet, a pacijenti samog instituta idu direktno u savjetovalište kod stručnjaka. Prijateljica moja se borila sa rakom, ne dojke, ali je bila u situaciji da je baš potrebno da razgovara sa nekim i bili su prilično iznenađeni u domu zdravlja kada je tražila tu pomoć. Onda kada su joj rekli gde treba kome da se obrati, ta žena, psihološkinja, je rekla da ona baš i nije specijalizovana za tu vrstu psihološke podrške. Pa da vam kažem, ja koliko znam... Hoću da vas pitam to, je li to na papiru ili stvarno postoji? Ne, na institutu za onkologiju postoji već više od 20 godina. Tu se menjaju, ali konkretno znam da imaju jednu, ako ne i dve psihoterapeutkinje. Jedna je sigurno tu žena koja je baš najuže vezana za psihoterapiju i podršku. Inače je i članica organizacije Evropa Dona Srbije. Tako da dobijete vi tu podršku, ali je podrška nešto što je mnogo šireg aspekta, odnosno spektra. Tu porodica igra veliku ulogu. Tu društvo, prijatelji, kolege igraju određenu ulogu podrške, ali i mi smo te koje, kad nam treba nešto, treba da potražimo. A ne da se uvučemo u sebe i da dozvolimo... Znate, žena kad se razboli pa izgubi kosu pa počne periku, ona misli sad ide ulicom, samo nju gledaju, niko je ne vidi. Znam ja sam prošla kroz to. Ne sme žena da dozvoli da je niko sažaljiva. Ona treba da ima taj stav i da kaže u redu, ja sam se razbolila, ja idem da se lečim da bih ozdravila, odnosno da bih bila zdrava,
A pomoć kako izgleda? Može psihoterapeut, porodica, da joj pomogne u kući šta treba, šta ona ne može. Može da je pusti i da nešto uradi, ne smeju da je pritiskaju. Lepi trenuci, društvo. Lepi trenuci, sve to, čitanje knjige, slušanje muzike, šetnje, drugarice, prijateljice, pričanje o najjednostavnijim stvarima, možemo mi da tračamo i pričamo i o serijama i tako dalje. A ako žena sama poželi da priča s prijateljicom, da budu tu, da je saslušaju. Šta radimo sutra? E sad ovako, što se tiče... To je trka. Da, ali ja ću vam reći, Evropska organizacija Think Pink je vezana za svetsku organizaciju Think Pink, koja je još davne 1983. godine osnovala trku Race for the Cure u dalekom Dallasu u Americi. I to je počelo globalno da se širi. Mi smo u Srbiji prvi put organizovali to kao jednu centralnu manifestaciju na Adi Ciganliji. To je najveći evropski sportski događaj koji je posvećen zdravlju žena, ali tako? U Italiji je prvo, Race for the Cure je prvo došao u Italiju i 2019. godine su oni slavili 20 godina od prve trke i dolaska Race for the Cure u Evropu. Tad je bilo prijavljeno 87.500 učesnika. Prošle godine je bilo to virtuelno ili nije ni bilo, čini mi se, ne znam. Iskreno da vam kažem. Ali bez obzira što nije bilo, ljudi imaju tu neku svest. Oni su participirali kao da učestvuju u tome. Mi smo napravili na Adi Ciganliji 2019. zaista je bilo božanstveno. Imali smo 800 učesnika. I trudili smo se da radimo tu, da govorimo o edukaciji, to je nama bilo prvi put. I sve je to lepo štimalo. I tamo smo zamislili 2020. kako ćemo sve to. Došla je korona i nama su iz direkcije, znači mi smo 2019. u februaru postali članovi Think Pink Evrope i dobili mogućnost da radimo Race for the Cure. Zbog celokupne situacije zdravstvene u Evropi prešlo se na, da kažemo, virtuelnu trku, odnosno preko online platforme. Kako će to izgledati sutra? Pa, prošle godine je to bilo smešteno u 3 dana. Znači, svi se preko društvenih mreža, ovako preko medija, raznih pozivaju. Oni se registruju, dobiju od nas majicu, ove godine će dobiti i medalju, i oni sami odrede gde će, kog dana i u koliko sati trčati svojih 5 km ili šetati svoja 3 km. Znači, oni koji ne mogu da trče, oni šetaju 3 km. Ove godine preporuka je, pošto je dosta zemalja počelo da organizuje raznorazne trke, maratone i ostalo, preporuka je da se krene od 26. septembra do 10. oktobra. Znači, svi oni koji su se do sada mogu do 10. praktično oktobra ili kako planiraju do 10. oktobra da se još registruju, da sami sebi odrede mesto gde će da trče, vreme i dan u okviru toga, i na taj način oni su pre svega podržali organizaciju Evropa Dona u širenju svesti o prevenciji i ranom otkrivanju raka dojke, s jedne strane. S druge strane, podržali su žene koje se nalaze na onkološkom lečenju time što su svoju registraciju koju su uplatili, odlazi u taj jedan fond, odakle ćemo mi sada, kao što smo prošle godine vezali, i pošto nije bilo dovoljno sredstava, radili smo sa prijateljima i donatorima i prikupili, bilo da su to sredstva finansijska, bilo da je to u proizvodima, i obradovali 500 žena koje su se u tom momentu nalazile na onkološkom lečenju. To isto planiramo da uradimo i sa ovogodišnjom participacijom, odnosno registracijom,
Tako da ja molim sve vaše gledaoce, ako mogu da uđu u sajt www.raceforthecure.eu, oni mogu da promene jezik, ima i na srpskom, mogu i na engleskom, mogu da se prijave da li hoće da trče, da li hoće da šetaju ili samo svojom registracijom, odnosno postoji i donacija, da nas podrže u našim naporima, da misle na te žene koje se leče od raka dojke, da možemo da im da ih obradujemo, da znaju da nisu same. Mnogo vam hvala. Ja bih samo još dodala da je ova trka i u čast preminulih. Da, mi se sećamo preminulih žena, odnosno žena koje su izgubile život zbog ove bolesti. To smo radili puštanjem balona, ali ovom prilikom mi zaista samo molimo žene da idu na redovne preglede, da ne budu da ne bude samo onaj mali broj od 30%. Nadam se da smo ovim vašim gostovanjem i vašom pričom danas makar malo doprinili tome. Pa nek jedna ode sutra da se pregleda. Ali znate kako? To je dobro. Ja se izvinjavam ako zadržavam vreme, ali bih želela da kažem da za žene što se tiče raka dojke, svaki mesec je oktobar mesec. Nemojmo da sada se svi guramo u oktobar i da tu bude najviše kao mi se brinemo o ženama i sve. I tamo negde 20. marta kada je određen nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Hoćete da kažete da se ne setimo samo ovome, da pričamo kada se obeležava? Ovo je jedna tema o kojoj treba da se govori, ne mora previše, ne mora često. Ali da bude stalno prisutna. Ali treba da bude prisutna jer, znate, negde se čuje pa se onda pojavi nešto pink, recimo, pa tako. Pa to žene zainteresuje, pa onda malo slušaju. Jer mi ćemo sad raditi neke edukacije. Još uvijek završavamo čitav projekat i to je ono približavanje ženama o edukaciji, o značaju ranih pregleda raka dojke. Mnogo vam hvala još jednom na odvojenom vremenu.